Sednica Saveta za nacionalnu bezbednost na kojoj bi trebalo da se raspravlja o detaljima u vezi sa akcijom borbe protiv organizovanog kriminala biće održana danas u 18 sati. Predsednik Aleksandar Vučić najavio je ranije da će građani Srbije, cela Evropa i ceo svet biti šokirani kada budu čuli detalje istrage protiv organizovane kriminalne bande. Naš gost tim povodom je Vladimir Orlić, član predsedništva Srpske napredne stranke. Dobar dan. Pre svega bih vas zamolila da prokomentarišemo konferenciju koju smo upravo videli, konferenciju predsednika Aleksandra Vučića i ambasadorke Kine Chen Bo. Kakvi su vaši utisci? Čuli ste sigurno, reči je o izvanredno važnim temama. Dakle, kada god pričamo o tome šta važno danas u Srbiji radimo, između ostalog, zahvaljujući toj vrsti saradnje koju smo ispostavili, to prosto uvek treba reći jer je to jednostavno tačno, to je činjenica i to svi ljudi znaju. Koji smo uspostavili sa Narodnom republikom Kinom, pre svega zahvaljujući neposrednom angažmanu predsednika Republike Aleksandra Vučića. Onog odnosa koji on izgradio sa kineskim predsednikom, približio Srbiju. Dakle, to jeste politika koju sprovodi zvanična Srbija danas, ali to je politika koju on ustanovio, koju on utvrdio i koja je pokazala koliko je vredna baš u ovo vreme kada je to za ceo svet bilo neverovatno teško. Mi smo, zahvaljujući toj saradnji, uspeli i u godinama unazad da obezbedimo bukvalno spas za Smederevo, spas za Bor, dakle za kompletne gradove, kompletne regione. Ali smo uspeli u ovo vreme teške pandemije da obezbedimo i zdravstvene potrebe naše zemlje, boreći se tokom prethodne godine da to zaustavimo, da zaštitimo pred onim prvim najstrašnijim udarom našu zemlju i naš narod. A evo sada vidite da smo i u vakcinaciji ubedljivo najbolji. Ubedljivo najbolji kada pogledate, to je onaj parametar koliko nam se ljudi revakcinisalo u odnosu na broj stanovnika koji imamo. Dakle, cela Evropa se Srbiji divi. Ne samo Evropa, svet nam se divi. Između ostalog, to su rezultati te politike, te fantastične saradnje, a vidite da ćemo da radimo mnogo drugog važnog kada je reč o našoj infrastrukturi. Znate, Srbija ne samo da nije stala, da se nije zaustavila zbog ovih teških pandemijskih uslova, nego otišli smo mnogo koraka dalje. Mi, rekao bih danas, tu dobru dinamiku, taj dobar ritam izgradnje važne vitalne infrastrukture držimo visoko kao nikada ranije. I kada je reč o putevima, autoputevima, kada je reč o železničkim koridorima i o drugoj infrastrukturi koja je nasušna potreba, kao što je ona kanalizaciona, ali one moderne stvari. Dakle, sve zajedno danas pokazuje potpuno drugačiju Srbiju. Jednu uspešnu, rekao bih, Srbiju, zemlju koja je u stanju da se izbori za sopstvene interese, da izgradi ono što je njoj potrebno, da obezbedi narodu ono na što je dugo čekao i potpuno se menja u pozitivnom smislu lice ove zemlje u odnosu na neke godine ili decenije, ako hoćete, unazad. I to su važne stvari, da ih Srbija danas čuje, da ih vidi, da razume šta se u ovoj zemlji dešava. Potpuno na tragu druge važne stvari koja se dogodila pa nekoliko sati unazad. Videli ste, Aleksandar Vučić je lično dočekao i novi kontingent vakcina. 500.000 vakcina. 500.000 vakcina. Danas da bilo koju evropsku, svetsku, kako hoćete, zemlju, mnogo veću i teritorijom i brojem stanovnika, mnogo ekonomski moćnije od Srbije. Pitate šta vi mislite o tome da vi dobijete 500.000 vakcina danas ili sutra. Pa svako bi se samo oduševio. Pitao bi se da li je to moguće, da li bi bilo uopšte pristojno da se tako nečemu nada. A vidite, u jednoj maloj Srbiji to je realnost. I to je, rekao bih, još jedan fantastičan pokazatelj kako se uspešna politika danas vodi i zbog čega danas svi u Evropi i u svetu kažu da je u Srbiji obavljen neverovatan posao i kada reč o zdravstvenoj zaštiti, kada reč o našoj ekonomiji, ali da se fenomenalne stvari spremaju i da ćemo ih videti jako brzo, kao i sve ove druge dobre koje smo videli. Važno je da, dakle, ljudi vide da smo sa te strane isplanirali šta ćemo da radimo i kako ćemo da se dalje borimo i da ljudi znaju. Mi smo pokazali i na tim primerima da mi državu imamo i da ćemo umeti da se izborimo za ono što nam je potrebno. Da, borba sa protiv organizovanog kriminala traje. Uveliko danas je zakazana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Šta očekujete nakon te sednice? Šta će građani moći sve da vide? Najavio je i to predsednik Republike Aleksandar Vučić. Dakle, bit će tu više tema i sve su izvanredno važne. I svaka od njih, baš kao i ove stvari o kojima smo počeli da razgovaramo, po jedan je, rekao bih, važan dokaz zašto danas sa ponosom možemo da kažemo da mi državu imamo. Dakle, u odnosu na ona zlostrećna vremena
kada je bivši režim ovde radio šta je hteo, a kada čega god da se dodirnete, koju god temu da pogledate, mogli ste samo za glavu da se uhvatite. Mi danas na svakoj od tih tema pokazujemo da mi, za razliku od tog vremena, državu imamo. Da smo u stanju da se ponašamo ozbiljno, odgovorno, da zaštitimo svoj narod. I kada je reč o temama koje će biti predmet sastanka večeras, tu će da bude i pitanje vakcinacije, jer to je pitanje takođe nacionalne bezbednosti i zaštite zdravlja našeg naroda. I tu smo pokazali, dakle, neverovatnu razliku u odnosu na one godine kada nije bilo realno da se nadate jednoj bolnici, najobičnijoj bolnici, da se uradi kada o tome prosto niko mislio nije, samo su se oni koji su tada državom vladali, gledali kako da su obogati, imali su ljudi neke svoje prioritete. A danas ne samo da bolnice radimo rekordno, kao što bih da pitate čoveka ko još može to na svetu tako brzo da uradi, da nije iz čega napravi kompletne bolnice, neko bi rekao samo Kina. Da, najavljena izgradnja još jedne COVID bolnice. Jeste. I one koje smo videli prethodnih meseci da su u rekordnom roku i izgrađene i u potpunosti opremljeno, bezbeđene, rade, funkcionišu, spašavaju živote ljudima. Dakle, to ćemo da nastavimo da radimo. I tu pokazujemo značajnu razliku u odnosu na taj neki prethodni period. Ali pokazujemo i na primjeru, recimo, teme kao što je Kosovo i Metohija, izvanredno važna tema kada reč o bezbednosti u bilo kom kontekstu. Ajde, uporedite samo kakva je situacija danas na Kosovu i Metohiji, šta smo za naš narod obezbedili, koliko smo danas u boljoj poziciji da njegov interes zaštitimo, da taj narod zaštitimo. I opet da vas pitam, pa čija je to zasluga? I dakle, neposredan rezultat čije politike? To najbolje znaju ljudi na Kosovu i Metohiji. Da pitate srpski narod tamo, kao što ih pitaju s vremena na vreme da se politički izjasne, čuli ste i šta oni kažu. To je politika Aleksandra Vučića, to je politika koja je učinila da mi danas imamo poverenje u svoju državu, da znamo da je neko na našoj strani, da se za nas bori. I kako 99% našeg naroda tamo kaže da tog čoveka sledi i da njegovu politiku podržava. E, to vam je možda najbolji pokazatelj tog jakog kontrasta u odnosu na ono nesrećno doba, kad je taj narod bio samo moneta za potkusurivanje. Kako su neki pravili sebi samima, sebičnima političke karijere, tako što su sudbinom tog naroda trgovali. Pa sa koje kakvim stranim silama pravili aranžmane, ajde vi mene da podržite, da ja pobedim, da ja budem predsednik Republike, da ja budem nešto u Ujedinjenim nacijama, a sa druge strane, ja ću da se pravim glup i lud, a vi radite sa Kosovom i Metohijom šta hoćete, za narod neću ništa da vas pitam, radite mu šta vam volje. I nemojte ništa samo da uradite dok mi ne organizujemo izbore u subotu, a kad završimo izbore ovde, proglašavajte nezavisnost, proganjajte, radite šta hoćete. I vidite sad tu razliku. Dakle, u odnosu na situaciju onda i situaciju danas. I još jedan, rekao bih, važan dokaz da mi danas državu imamo i da ima i o našim sunarodnicima tamo, ali o svim građanima Srbije ko da brine. I treća i četvrta tema, čega god da se dodirnete, spoljno-politički plan, uvek teško i uvek osetljivo pitanje. Ajde da uporedimo, na primjer, kako se danas Srbija kotira na tom planu. I koliko ugleda imamo. E, to vam je, rekao bih, još jedna razlika. A ova koju ste vi pomenuli, koja vas također zanima, pa rekao bih da spada u red, u niz tih jakih dokaza da mi državu imamo. Ja, možda se setite kako je to izgledalo nekada. Da li je bilo ovakve borbe protiv organizovanog kriminala i to onog najgoreg, najopasnijeg. Dakle, protiv onih ljudi koji su pokazali, ne libe se da drugim ljudima i glave seku ako treba. Dakle, ne da ubijaju, nego da se u zverstvima takmiče sa onim što možete da vidite u filmovima na televiziji. Da se trude da budu gori od onoga što je nekada bio zemunski klan. Jeste mogli nekada zamislite borbu na ovaj način organizovanu protiv organizovanog kriminala? Pa ne. Dakle, i to je jaka razlika između onoga kako je nekada bilo i šta je danas. I setite se samo kako su reagovali. Izvinite mi, izvinite zbog toga što sam rečenicu malo produžio. Kako su reagovali predstavnici bivšeg režima na najavu koju je lično Aleksandar Vučić izrekao. Država ide u rat protiv mafije. Država će sa tim ljudima bez ikakvog kompromisa da se obračuna. Potvrdili su da je sve laž, da je sve fingirano, da je sve medijska priča. A vidite kako su ih činjenice demantovale. Dakle, pokazali smo da smo vrlo ozbiljni, vrlo odlučni i da tu nikakvog pretvaranja nema. Sve mora da se istera na čistac. Ti ljudi, najgori i najopasniji, za koje su pričali da oni nikada neće biti predmet bilo čijeg interesovanja, ti su ljudi za rešetak i pritisnuti su ozbiljnim dokazima. Dakle, tu smo pokazali da se danas sa Srbijom niko ne šali, da je to najsvetije, pa samim tim i najozbiljnije o čemu treba da mislimo. A kako ste vi reagovali kada ste čuli da neko iz vaših redova ugrožava bezbednost predsjednika? Ja sam i rekao da jedina reč koju mogu da na tako nešto izgovorim kao reakciju je neoprostivo, neprihvatljivo. Dakle, vama je potpuno jasno da postoji mnogo ljudi koji su svesni gde se nalaze, da su dobili poverenje da rade nešto za svoju državu i to poverenje neposredno dobili od Aleksandra Vučića, zahvaljujući kom imamo tu politiku kojom se danas ponosimo i te rezultate sa kojima možemo pred sve da izađemo. I mnogo ljudi na ozbiljan i odgovoran način shvata
da je to važno i da to podrazumeva odgovornost sa njihove strane. Ali postoje ljudi koji to očigledno ne shvate. A da li ćemo večeras čuti imena tih funkcionera? Treba da se čuje ime, prezime svakome koje je dozvolio sebi da umjesto da u svim ovim stvarima o kojima govorimo pomogne Aleksandru Vučiću, umjesto da se trudi da učestvuje u vrednoj i važnoj stvari, kad mu je prilika već ukazana, da on gleda kako da protiv tog čoveka radi. Dakle, ko je sebi dozvolio, sebi taj luksuz, tu drskost, to beščašće, treba da mu se zna ime, prezime, treba da se vidi na koji je način to radio i oko toga treba da budemo načisto. Ne sme da bude nikakvih trulih kompromisa, ne sme da bude nikakve rezerve. Svako je sebi, ako je tu vrstu izbora napravio, odredio mesto. Svako je o sebi time rekao sve što treba da o njemu da se zna. I ne treba uopšte da se pitamo da li će neko da se zove ovako ili onako i šta je dobio u zadatak i šta je imao odgovornost da radi. O kome god je reč, ali bukvalno o kome god je reč. Nema opravdanja za postupanje protiv čoveka koji je učinio da Srbija danas ne samo da može da preživi, nego da može da bude i uspešniji od mnogih drugih za koje smo navikli da i mi njima u leđa gledamo, a danas stvari da budu drugačije. I da se borimo za zdravlje, za život čoveka u ovoj zemlji. Kad idete protiv Aleksandra Vučića, vi protiv toga idete. Kad njega hoćete da srušite i to da nam danas ekonomija radi, da nam porodice imaju hleb na stolu, da nam ljudi ne odlaze u beli svet masovno, nego se čak i vraćaju danas, vi protiv toga radite. Kad idete danas protiv Aleksandra Vučića, idete protiv toga da imamo vakcine, da nam ljudi budu živi i zdravi, da bolnice izgradimo za njih. Kad idete danas protiv Aleksandra Vučića, idete protiv toga da gradimo autoputeve koje smo čekali decenijama. Dakle, protiv svake dobre vredne stvari, vi idete direktno. I na sve to ne libite se da proćerdate veliko lično poverenje čoveka koji vam je omogućio da se bavite nečim velikim i važnim. Pa šta mogu da vam kažem o takvim ljudima nego da je to apsolutno neoprostivo. I da se ne ljubite da učestvujete u najgorim, najpodmuklijim stvarima uperenim i protiv njega i protiv onih koji su mu najbliži i najdraži, dakle protiv njegove porodice. Nema opravdanja ni za bilo kakav progon kao što je prisluškivanje, kao što je fizičko praćenje, sarađivanje sa bivšim režimom koji odavno ne krije da bi hteo da fizički eliminiše i njega i njegove najbliže, ni sa njihovim tajkunskim medijima. Nema opravdanja i to ne moram ni da vam kažem. Za šurovanje sa mafijom koje je Aleksandru Vučiću snajper namenila. Kakva je trenutno situacija u Srpskoj naprednoj stranci? Situaciju ste videli. Dakle, ljudi rade i ljudi su u potpunosti složni oko toga da su u ovoj priči, dakle, jednoglasno, bez ikakve zadrške, u svog predsednika. To se jasno saopštava i to ne treba uopšte da bude pitanje bilo kome. Da od 700.000 dobrih, vrednih, posvećenih članova Srpske napredne stranke tražite 700.000 odgovora. Od svakoga biste čuli bez ikakve rezerve, pa naravno da sam uz Aleksandra Vučića u ovoj stvari, uz njegovu porodicu i čak bi vas ljudi pitali, ali moguće da to pitanje uopšte postavljate. Dakle, ako pričamo o onima koji su rešili da ne razmišljaju na taj način, da sve ovo što je normalno ne osjećaju kao i ostali u našoj stranci, pa reč je siguran sam o malobrojnim pojedincima. Ali koliko god da ih je, i još jednom, to uopšte nije važno. Svako je, odlučivši da ne bude uz svog predsednika, da ne bude uz svoju zemlju, da ne bude uz svoj narod, nego da misli na sebe i neke svoje lične ambicije, želje, prohteve, bogatstvo, šta god, najbolje rekao samo sebi sve što njemu treba da se zna i za takve ne treba ni tražiti opravdanja. Oni sami su vrednosno izabrali stranke. Koliko je težak sada zadatak pred državom? Pa uvek je težak zadatak kada se postavljaju ozbiljna pitanja. A svako od ovih pitanja je izuzetno ozbiljno. Dakle, mi, rekao sam vam, danas odlučujemo o pitanju da li ćemo da sačuvamo državu, da li ćemo sutra da kažemo da državu uopšte imamo ili nećemo. I jeste to u neposrednoj vezi sa svim onim stvarima koje radi lično Aleksandar Vučić. I to svi znaju. Dakle, ne samo u stranci i ne samo u Srbiji. To znaju svi u svetu. I zbog toga i taj čovek jeste stalna meta napada svih onih kojima ne odgovara činjenica da mi u Srbiji državu imamo, kojima ne odgovara činjenica da mi vodimo svoju politiku, kojima ne odgovara činjenica da smo u stanju ne samo da čuvamo radna mesta i da radimo sve ono na što smo decenijama čekali i da budemo najbolji kada je reč o zdravstvenoj zaštiti, nego i da čuvamo svoj narod gde god on žive. Dakle, ta vrsta smetnje onima koji ne žele da mi državu danas imamo, jednako je smeta im predsednik Srbije, Aleksandar Vučić. To svi jako dobro znaju. Zbog toga je
ono što je za svakog od nas valjda najvažnije, a to je pitanje odnosa prema našoj zemlji, prema našoj deci, njihovoj budućnosti, danas na stolu. I kad se prema dešavanjima danas opredeljujemo, mi se opredeljujemo da tu ljudi budu načisto prema najvrednijim pitanjima koje ima svako od nas. A tu apsolutno nije teško izabrati stranu, tu je izbor veoma jednostavan, lak i zato odgovor svih nas, dakle svih ljudi koji živimo u ovoj zemlji, svih onih čije će deca živjeti u ovoj zemlji treba da bude jasan, čvrst i bez kompromisa. Hvala vam najlepše. Hvala vam na pozornosti.